Moj talent je pevanje. Uvrskaš očima, pred drugim momcima, na vrata si sakrila tragove usana. A ja ludujem, jao Bože. Prvo što sam dobar, šarmantan i duhovit. E sad, tome se svi slabo snalazimo. Evo da zamerim to, da ne kažem da sam duhovit. Možda za nijansu bi možda bio bolje u nekim pokretima, jer zavisi to od mene zaista. O Bože. Ali čekaj. Sada ne mogu, izvinjavam se, ali ne znam šta mi je. Sad mi je malo trema prošla, tako da pred njima gore bit će, mislim, drugačije. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, Stefane? Veoma dobro. Kako bi ti ocenio svoje pevanje? Pa, od 1 do 10 realno sam sebe bi ocenio realno da prođe. Ja jedno čekam da te čujem. Šta si spremio? Šta je prva pesma? Dao sam mi dušu, dao sam je da me ubije. Dao bih joj noćas bilo šta, samo da me jednom pogleda. Rakija, šampanjac, može, nek se noćas pijem. Bekrija i dama, nikad išlo nije. Dobro, mislim da pevanje možda nije skroz nešto što je ovako, da kažemo, jedan realan cilj, ali sam sigurna da ćeš da se negde pronađeš, a i moj kolega Vlada će za to vreme već se vratiti k nama. Od 1 do 10, dvojka čista, znaš. To sad, nažalost, nije dovoljno da ideš dalje, ali možda neko drugo takmičenje, ne znam. Možda drugi glas da nije tako nešto. Stefane, meni je stvarno žao što nas napuštaš sada. Evo, ja ti dajem zelenu, ali to ti nije dovoljno. Dao bi ti 2 zelene sad kad bi mogla, ali... Stvarno si jako zabavan. Hvala. Stvarno si mi popravio dan i vrhunski. Hvala ti puno na to. Hvala i vam. Ti bio. Hvala. Gde ćeš? Ne, tu stojiš. Ne mrdaj nigde, be. Gde si počeo?